Poštovani gledalci, gledajte emisiju Za jutarnju kafu. O proteklim 14. po redu održanim protestima u Beogradu, ali i drugim aktualnim političkim temama razgovarat ću sa narodnim poslanikom, ali i prvim potpredsednikom Narodne stranke, Miroslavom Aleksićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama i hvala na pozivu. Rekla sam da ste narodni poslanik, danas zaseda sednica, odnosno Skupština Srbije, međutim vi bojkotujete u skladu sa dogovorom opozicije 1 od 5 miliona. I šta će se danas naći na dnevnom redu u Skupštini Srbije? Pa da, danas je nastavljena rasprava o zakonskim predlozima koji su prošle nedelje ušli u Skupštinu. Danas je rasprava u pojedinostima, odnosno amandmanima koje su podneli predstavnici vlasti sami sebi, ali ovog puta mnogo manje nego što je to bila ranije praksa i to je bio jedan od razloga zašto smo mi napustili skupštinska zasedanja i raspravljajući o amandmanima verovatno Srpske radikalne stranke koja se barem predstavlja kao opoziciona stranka u parlamentu, iako ja duboko verujem da oni rade baš sinhronizovano i to se može i videti iz njihovih dela. Inače, što se tiče nas iz opozicije, mi smo napustili parlament, bojkot i dalje traje i od tamo ne postoje uslovi za normalan rad, ali to ne znači da tamo ne možemo da odemo i da aktivno bojkotujemo. I evo, ja sam jutro upravo održao preskonferenciju gde sam u skladu sa poslovnikom postavio nekoliko poslovničkih pitanja i predsjedniku Republike i premijerki i ministrima. Pitanja su se odnosila između ostalog na temu Kosova i platforme koje je usvojena i svega onoga što se dešavalo u prethodnom periodu. Postavio sam pitanje vezano za ubistvo Olivera Ivanovića i dokle se stiglo sa tom istragom, vezano za bezbednost Marije Lukić koja se ovih dana preti smrću od strane nekih nepoznatih lica kao osobe koja je pretrpela ozbiljno nasilje. Tako da, eto, to su... I naravno, to je sve nešto što građani zapravo na svojim protestima artikulišu i traže od nas da mi postavimo ta pitanja. Ja ću odlaziti u Skupštinu i nadalje, postavljaću pitanja, diskutovaću kad god osetim da je neka tema važna i da u ime građana trebam da postavim neko pitanje. I pričat ćemo ovim temama kasnije, ali hajde da se vratimo u Skupštinu s obzirom na to da ste rekli da će se raspravljati o amandmanima pojedinih zakona. Na koje zakone? Da, danas je centralna stvar su zakoni iz oblasti poljoprivrede i ja jesam neko ko, inače, član sam odbora Skupštinskog za poljoprivredu i neko ko se bavi poljoprivredom i porodično i kako god nekoliko generacija unazad u toj sam materiji. Naravno, žao mi je što nisam mogao unutra da kažem nešto o tome, ali sa druge strane, mnogo puta sam do sada govorio i to je sve otišlo u vazduh. Dakle, sve što smo mi kao poslanici opozicije govorili o zakonskim predlozima, bilo iz poljoprivrede ili bilo koje druge oblasti, vlast je to ignorisala. Nijedan naš predlog zakona se nije našao na dnevnom redu za 3 godine ovog saziva parlamenta. Amandmani, gotovo da 90% nikada nijedan amandman, a na hiljade je podnešeno strane opozicije, nije uvažen i nije usvojen. Nemate uslova da normalno debatujete o zakonima i ukažete na ono što je loše. Zbog jedne tako loše situacije u parlamentu imali smo situaciju da se jedni te isti zakonski predlozi usvajaju po 3 puta godišnje. Zato što se usvaju po hitnom postupku, bez adekvatne rasprave. I onda ste shvatili da mi kao poslanici opozicije zapravo samo predstavljamo paravan za ukinutu demokratiju u parlamentu Skupštine, u parlamentu Republike Srbije. Zapravo, mi nismo mogli da utičemo ni na šta, a delili smo odgovornost sa njima i sa punim pravom će neki građani reći, pa učestvovali ste u Skupštini, zašto se niste izborili za drugačiji zakon, bolji zakon, zašto nešto niste stavili na dnevni red. I građani zapravo, ja sam to vidio u razgovoru s ljudima, da ne shvataju našu ulogu na pravi način. Pa zašto onda mi da delimo odgovornost sa njima, da budemo paravan, da kao postoji nekakva debata u parlamentu, a da je to sve ukinuto. Ukinuta debata, ukinuta sloboda govora, poslovnik se selektivno primenjuje kako na vlast, tako na različito na vlast, različito na opoziciju. Generalno je napravljen jedan sistem da je Skupština postala reality. Postala je nešto što zaista ne dolikuje najvišem zakonodavnom telu Republike Srbije, da na jedan takav prizeman način poslanici između sebe razgovaraju kao da smo negde u nekakvom cirkusu ili nekom reality showu i zato smo zbog mnogo takvih razloga napustili zasedanje i tražimo i smenu Maje Gojković kao što tražimo smenu i svih drugih funkcionera koji danas vode državu i naravno
jedan od razloga takođe zašto nisu u parlamentu i zahtev građana. Dakle, vi imate stotine hiljada ljudi svake nedelje širom Srbije. Od Beograda preko Leskovca, Sombora, Trstenika, Kruševca, Užica. Dakle, ti ljudi imaju jasno artikulisane zahteve koje mi kao njihovi predstavnici, predstavnici građana u parlamentu, moramo da slušamo i zato smo mi danas van parlamenta. I nalazite se u holu. A što se tiče poljoprivrede, ako mi dozvolite, pošto su to važne teme, ovi zakoni koji se usvajaju neće suštinski promeniti stanje u agraru Srbije. Ova vlast je najviše izlagala seljaka od kako su 2012. Došli na vlast i preuzeli odgovornost za Republiku Srbije. 2012. godine su oni obećali da će poljoprivrednicima svake godine agrarni budžet biti povećavan za 1% u odnosu na ukupan budžet. On je 2012. bio negde oko 5%, danas, evo, sedma godina posle toga, budžet je ispod 5%. Dakle, oni ga nisu održali ni na nivou koji je bio 2012. godine. Nikada manja davanja nisu bila prema poljoprivrednicima. Ukinute su subvencije po hektaru sa 12.000, danas su 4.000 dinara. Smanjene su zapravo premije. Ukinut je regres za dizel gorivo, 2015. godine ga više nije bilo, sve do sada. Sada su epohalno najavili da će subvencionisati dizel gorivo sa 1200 dinara po hektaru, što je uvreda za seljaka, a ne podrška. Zadržajte tih 1200 dinara, jer to je polovina jedne dnevnice koju radnik može da zaradi radom u poljoprivredi. Dakle, danas država koja se hvali suficitom duguje seljacima za prošlu i pretprošlu godinu subvencije, premije, davanja na koje imaju pravo. Premija za mleko nije isplaćena za treći i četvrti kvartal prošle godine. Dakle, za jul i avgust prošle godine su duguje ljudima premija za mleko. O čemu mi pričamo? O kakvoj oni to poljoprivredi danas govore? Kakvom razvoju? Kakvom suficitu u budžetu? Pa imate na desetine, po nekim informacijama, oko 60-70 hiljada zahteva poljoprivrednika stoji nerealizovano u Upravi za agrarna plaćanja Ministarstva poljoprivrede. Dakle, radi se o jednoj velikoj propagandi, radi se o stalnim obmanama seljaka. Evo, vidite ovih dana kako razgovaraju sa malinarima, ponovo im daju štap i šargarepu, da će cena biti ovolika, onolika. Iste stvari sa stočarima i sa voćarima i sa svim ostalim kategorijama. Poljoprivreda je ozbiljno ugrožena zato što mi na čelu Ministarstva poljoprivrede imamo čoveka koji je neznalica poljoprivredna, koji nema veze sa poljoprivredom, čovjek koji se nikada nije bavio poljoprivredom, ali je odličan da sprovodi politiku Aleksandra Vučića, to je politika propagande. Politika propagande, laži, obmana i on se tu sjajno snalazi. Njegov zadatak je da drži mirnim poljoprivrednicima i da, eto, na neki način odrađuje to što od njega traži režim i da pomaže strance, da pomaže, ne znam, Tenisa, mesnu industriju, da pomaže Arape koji dolaze ovde i zakupljuju desetine hiljada hektara po Vojvodini, a da sve to oduzima od naših paora i naših poljoprivrednika koji su inače obrađivali ili radili tu zemlju. Dakle, sve u svemu to je jedna apsolutno pogubna politika koja, ukoliko se ne prekine hitno, mi za par godina ćemo biti u ozbiljnom zaostatku kao zemlja koja je imala veliki potencijal u agraru i poljoprivredi da stigne druge razvijene poljoprivredne zemlje koje su nam konkurentne. Međutim, tako je i u drugim granama. Apsolutno. Ja govorim o poljoprivredi jer je to danas na dnevnom redu Skupštine između ostalih tema, ali je tako i u drugim granama. Prosto oni vode propagandu, ne vode državu, a razaraju sistem po dubini i to će imati zaista velike posljedice. Hajde opet da se vratimo u Skupštinu. Pomenuli ste da je Srpska radikalna stranka lažna opozicija. Da li to mislite i za LDP i LSV? Pa LDP i LSV očigledno da imaju nekakvih veze sa režimom, jer znate šta, pa samo moja poslanička grupa i ja lično smo nebrojano puta podnosili zahteve za uvrštavanje u dnevni red pojedinih zakona. Dakle, ja mislim da ja lično sam podneo nekde oko 15 zakona do sada. Nikada se ni jedan od njih nije našao na dnevnom redu. Pred svaku novu sednicu ja predlažem iznova te zakone, kao i moji kolege, nikada se nijedan nije našao. Ali sada kada su LDP i LSV u ovom trenutku bojkota parlamenta podneli zahteve koji se tiču finansiranja zakone zapravo za uvrštavanje dnevni red sednice, a tiču se finansiranja autonomne pokrajine Vojvodine i usvajanje rezolucije o Vojvodini, to se našlo na dnevnom redu i to će vratno biti njima zgodan povod da se vrate u parlament, pošto su oni podnosioci tih zakona i da, eto, oni učestvuju u radu, a inače oni su do sada deklarativno govorili o tome da ne bojkotuju parlamenta, ali ih u parlamentu nije bilo. Ni jednog poslanika, ni LDP, ni LSV do sada nije bilo
u parlamentu, izuzev kada je bila posebna sednica kada je dolazio gospodin Borut Pahor ovde u Srbiju. Posle toga ih nije bilo na redovnim i vanrednim zasedanjima, a sve mi se čini da će sada oni učestvovati u parlamentu i vratiti se u rad, iako tamo ne postoje uslovi, vratiti se u njega da rade, iako ne postoje uslovi za bilo kakav normalan rad u Skupštini Srbije, pa to isto mislim i za Srpsku radikalnu stranku, tako da ćemo mi imati eto te organizacije koje će se predstavljati kao opozicija, zapravo su oni u dosluhu vlasti, slobodno mogu reći da su oni plaćenici režima koji rade ono što režim od njih očekuje. Da li će biti još nekih poslanika koji će se vratiti, to ćemo vidjeti, ali to govori o tome da su se oni svrstali na stranu poželjne opozicije, a da prava opozicija će nastaviti da sluša zahteve građana, jer danas u Srbiji nema legitimitet ni jedna vlast ako imate stotinu hiljada ljudi na ulici svake nedelje. I to traje već 3 meseca. Da su ljudi koji vode državu ozbiljni, stavili bi prst na čelo, seli sa tim ljudima i razgovarali o tim zahtevima. Oni ignorišu protestante, ignorišu građane svoje zemlje, predsjednik Republike, predsjednik svih građana, ne samo građana koji su članovi Srpske napredne stranke i drugih stranaka koji su im koalicioni partneri, ali jednostavno oni nastavljaju da ponižavaju i omalovažavaju i građane i sve to što oni traže i sve ove ljude koji se bore za slobodu u svojoj sopstvenoj zemlji, a čini mi se da će ovi koji žele da razgovaraju sa vlašću u parlamentu, to su LDP i LSV i radikali, se svrstati na tu stranu režima i okej, to je pošteno. Recite, to je linija, imamo opoziciju ozbiljnu, imamo opoziciju koja je na liniji sa vlašću i onda barem znamo gde je ko, da se više ne po medijima ne nadgornjavamo ko je veće, ko je manje opozicije. Pomenuli ste malo pre da ste na konferenciji za medije pokrenuli pitanje i Kosova i ubistva Olivera Ivanovića, ali vezano za to noćas je završen sastanak predsjednika Srbije Aleksandra Vučića sa savjetnicima Angele Merkel, kako i naravno nemamo odgovor o tome o čemu su razgovarali. Kako to vidite i da li po natpisima pojedinih medija, konkretno u Blicu piše, da li zaista mislite da Merkel pokušava da spase dijalog sa Prištinom i... Ja sam potpuno siguran da je sve scenario. Apsolutno sve što se ovih godina dešavalo je jedan scenario koji je dogovoren na relaciji pregovarača iz Beograda i pregovarača iz Prištine. To su Aleksandar Vučić sa svojom ekipom, Hašim Tači i Ramuš Haradinaj sa druge strane sa svojom. I oni se dogovaraju sve vreme, igraju igre sa jednim jedinim ciljem, a to je da dođe do potpisivanja tog pravno obavezujućeg sporazuma. Pa čak i ovo najnovije što se dešava i sa ovom platformom pregovaračkom koju je osvojila Skupština Kosova, pa i sa tim saradnicima Angele Merkel koji su došli juče u tu iznenadnu posetu. Sve je to deo jednog velikog scenarija koji će Srbiju koštati, verovatno dela teritorija ako ovi ljudi nastave da vode Srbiju i da pregovaraju dalje u naše ime, a građani koji žive na Kosovu će biti u jako velikom problemu i će njihova bezbednost i njihovi životi biti ugroženi. Dakle, na koga konkretno mislite? Pa na ljude koji žive na Kosovu, i na jugu i na severu. Znate, priča se o razgraničenju, dakle, to je jedna opasna stvar. Sa druge strane, i ako ne bude razgraničenja, a bude priznanja Kosova na neki drugi način, to će također imati jako ozbiljne posljedice po naše ljude koji dole žive. Ali mi govorimo o tome, i vi ste malo često dobro rekli, mi ne znamo o čemu se govorilo. Mi ne znamo 6, evo 7 godinu o čemu oni razgovaraju, a tiče se najvažnijeg nacionalnog interesa Republike Srbije. Dakle, oni trguju sa delom teritorije Republike Srbije. Oni trguju sa životima građana koji dole žive. Nikada Srbija nije imala manje nadležnosti i ovlašćenja na Kosovu nego od trenutka kada je ova vlast 2012. Došla u Srbiju. Od 2012. je krenulo razvlašćivanje Srbije na Kosovu. Prvo su 2012. u decembru potpisali sporazum o uspostavljanju administrativnih prelaza, potpisao ga tadašnji premijer Ivica Dačić, onda je usledio briselski sporazum 2013. godine. Iz briselskog sporazuma je došlo do potpunog razvlašćivanja Srbije. Kako? Naša policija koju smo imali na severu je pripojena kosovskoj policiji, naše sudstvo je pripojeno njihovom sudstvu, naši sudije su polagale zakletvu pred Ramušem, odnosno pred Hašimom Tačijem. Svi zakoni koji su
praktično kompletna izvršna i sudska vlast je predata Kosovu. Naši ljudi su naterani da izađu na izbore po kosovskim zakonima, da učestvuju u skupštini, da učestvuju u vladi. Danas naši ljudi iz Srpske liste, to su stvari članovi Srpske napredne stranke, učestvuju u vladi sa Ramušem Haradinajem i danas slušamo osude od strane najvišeg državnog rukovodstva Republike Srbije, predsjednika i premijera, osude na račun Albanaca i Prištine zbog platforme koju su oni usvojili. A ti koji ih osuđuju, sede sa njima u vlasti. Dakle, Ramuš Haradinaj ne bi imao vladu da nema podršku poslanika Srpske liste. Danas u vladi Kosova sede naši ministri. Naša dva ministra i dalje sede. Ili ako hoćete tri, oni ne dolaze formalno na sednice vlade, ali učestvuju u radu vlade, primaju plate i sede u svojim kabinetima. Naši poslanici dalje daju podršku vladi Ramuša Haradinaja. A onda kažemo kako je moguće da usvoje ovakvu platformu. Ili onda kažu kako su nam usvojili takse od 100% na robu iz Srbije. To je nedopustivo, to je nemoguće i tako dalje. Pa vi ljudi sedite i toj vladi tako i dajete podršku. Pa ovu platformu je usvojilo 61 poslanik je glasao za ovu platformu, 120 koliko ih ima u Skupštini Kosova. Dakle, ta jedan je, nažalost, Slobodan Petrović koji je Srbin. I glasao je za tu platformu, on je taj jedan. Nije on poslanik Srpske liste, on je neke druge stranke, ali je ranije bio deo Srpske liste. Dakle, ali je suština da ta vlada ne može da funkcioniše bez podrške Srpske liste. Ta Skupština ne može da funkcioniše bez podrške Srpske liste. Pa s kim se onda oni to svađaju? S kime razgovaraju o platformi, o taksama? S kime razgovaraju o istrazi ubistva Olivera Ivanovića? Pa evo pogledajte koliko je bilo najava raznoraznih da će se u najskorijem roku pronaći ubice Olivera Ivanovića, da je Vučić obećao njegovoj ženi da će on to uraditi. Dokoliko kosovske službe to ne odrade, to će raditi srpske. I šta se dogodilo od svega toga? Čuli smo da Milan Radojičić nije kriv, da je poligraf utvrdio da nema veze sa ubistvom. To je predsjednik epohalno objavio građanima Srbije u svom jednom gostovanju. A sa druge strane ne znamo ko je ubica. A prištinske strane su raspisale za tim istim Radojičićem poteru zato što je osumnjičen za učestvovanje u ubistvu Olivera Ivanovića. I tada, ako se sećate, posle ubistva neposredno Marko Đurić je izašao i rekao da je dijalog zamrznut sve dotle dok se ne pronađu ubice Olivera Ivanovića. Neposredno posle toga, čini mi se, 3 meseca oni su odmah nastavili sa dijalogom, jako nisu otkriveni počinioci tog političkog ubistva i zapravo zato vam i kažem da je to sve jedna velika igrarija, da je to sve jedan veliki scenario i bojim se da će sada ići do kraja, to znači do izazivanja sukoba, zajednički to rade, igraju se sa životima građana, da dole neko treba da izgubi glavu, verovatno na Kosovu. Evo, naša vojska, ministar trenira, on sad je postao vojnik, ono što nije mogao da uradi kao i svi normalni ljudi kada su koji su bili u vojci, evo on sada leči te komplekse, pa je obukao uniformu, ide na obuku, ne znam ti nija šta radi, čovek se uživeo u ulogu i ne bi me začudilo da dole naprave ponovo neki scenirani incident, ali se strahujem da neko može izgubiti glavu, a da onda Aleksandar Vučić dođe i kaže ja neću dozvoliti da više Srbi ginu na Kosovu, potpisaću sve pa neka budem i izdajnik i to će značiti pravno obavezujući sporazum kojim će Kosovo postati član Ujedinjenih nacija. Da će ga Srbija formalno priznati ili ne, to uopšte nije bitno. Možemo mi nikada da ih ne priznamo, ali će oni biti država na kraju krajeva. Oni su ih, ova vlast je Kosovo priznala onog trenutka kada su prihvatili da učestvuju na izborima na Kosovu po njihovim zakonima, da budu deo skupštine, da budu deo vlade, prema tome o čemu mi govorimo više. Oni su svojim delima već priznali Kosovo. Dali su im da budu član Međunarodnog olimpijskog komiteta, dali su im da budu član FIFA, dali su im međunarodni pozivni broj, pa šta više, ostalo je samo još da se to potpiše da postanu članice Ujedinjenih nacija i da Aleksandar Vučić završi svoju misiju koji je krenuo 2012. kada je došao na vlast, a da pritom sve vreme optužuje neke druge. Da, sada za tu vele izdaju nije kriv on. Nije kriva njegova vlast i ovih 7 godina vladavine. Kriv je neki Boris Tadić, Vuk Jeremić, Dragan Đilas, ne znam, svi ostali opozicionari. Molim vas, dok su ti drugi bili na vlasti u Srbiji, sve je bilo drugačije na severu. Mi smo imali suverenu vlast na severu.
sve dotle dok nisu došli oni na vlast. A onda su polako razvlašivali jedno po jedno i sad kažu, pa ne, krivi su neki drugi. Mi moramo zbog neke odluke Međunarodnog suda pravde, koje je inače savjetodavno mišljenje, ne znam, izmešteni pregovori iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju, kakve to veze ima, pa zašto, šta radi onda Aleksandar Vučić u Ujedinjenim nacijama ako se ne pita Ujedinjene nacije i Savjet bezbednosti ne donosi nikakve odluke? Šta radi tamo? Šta je razgovarao sa Tačim tamo? Ako zaista je to istina što govore. Dakle, oni sve vreme lažu. Brutalno lažu i svaljaju krivicu na neke druge ljude. Posle 7 godina vladavine krivi su svi drugi, samo nisu krivi oni. I to je tako iako govorimo o Kosovu, iako govorimo o ekonomiji, iako govorimo o zdravstvu, iako govorimo o obrazovnom sistemu, ako govorimo o čemu god hoćete. Oni kažu da su krivi neki drugi, a ja ne znam kog dana će oni preuzeti odgovornost za sve ovo što dešava u Srbiji, a 7 godina već vladaju, da kažu, e, dobro, za ovih 7 godina mi smo od danas odgovorni za ovo što se dešava, što će se dešavati. Danas se također navršava 16 godina od ubistva premijera i lidera Demokratske stranke Zorana Đinđića. Organizovano je i više, kako bih rekli, kolona koje će obeležiti današnji dan. U kojoj koloni ćete vi biti? Pa ja ću biti u koloni 1 od 5 miliona. U toj koloni sam inače svake nedelje u različitim gradovima, nekada u Beogradu, nekada kod mene u Trsteniku, nekada u Kruševcu. Ove nedelje idem u Leskovac, idem u Prokuplje. Danas ću biti u toj šetnji za Zorana u koloni 1 od 5 miliona. U koloni svih građana Srbije. Nažalost, meni je žao što danas posle 16 godina i dalje ne znamo ko su, šta su bili politički motivi za ubijstvo Zorana Đinđića, ali zato znamo da ga danas svi svojataju. Pa čak i oni koji su slavili kada je pokojni premijer ubijen i radovali se tom trenutku, oni danas sebe porede sa Zoranom Đinđićem. I besramni zamenik gradonačelnika ili šta god daje Goran Vesić, sebi daje za pravo, sebi da kaže danas da bi Zoran Đinđić da je živ bio na vlasti sa Aleksandrom Vučićem. To je sramota. Treba da se stidi svakog sata provedenog u Demokratskoj stranci, svakog trena provedenog u blizini Zorana Đinđića. On pokazuje koliko mu je sve sveto tom izjavom. To je sramota. Ali to govori mnogo više o njemu nego bilo čemu drugom. Znate, dela govore o nama mnogo više nego bilo koje reči koje izgovorimo. I eto, danas je to jedan dan, obeležava se 16 godina od jednog strašnog događaja, ali mi, evo, imali smo nedavno i ubistvo Olivera Ivanovića, to je drugo po redu političko ubistvo koje takođe je potpuno nerasvetljeno, ne znamo šta će se dešavati. Tako da, eto, to je opomena za sve nas da moramo da napravimo ozbiljnu državu, da napravimo ozbiljne institucije, da sve ovo što su porušili podignemo iz temelja i to će biti zadatak za neku buduću vlast. A verujte mi, to neće biti ni malo lako, jer ovaj režim je razorio institucije sistema. Razorio je sistem vrednosti u državi Srbiji i sve su podredili svoju političkoj propagandi i svom političkom rejtingu, a ne životu građana, ne ljudima. Od ljudi su napravili podanike. Podanike koji danas treba da ljube u ruku svog dželata, da ljube u ruku onoga kojim govori da treba da budu srećni jer su se zaposlili u nekoj fabrici da pletu kablove za 200 ili 250 evra. Da budu srećni kada im kažu, pa evo, živi ste, imat ćete, što kaže naš narod, leba i sleba, da nećete skapati od gladi i da kažemo, pa to je u redu. Da, to je jedna ozbiljna situacija, jako veliki problem i ja verujem da post-Vučićevski period će biti podjednako težak kao što je i ovaj danas. I zato je neophodno da najstručniji i najsposobniji ljudi dođu na čelne funkcije onog trenutka kad Aleksandar Vučić bude pao sa vlasti, da pokušamo da iz pepela ponovo napravimo državu i to je neophodno da se desi što pre. Jer sve što više budemo čekali, sve će biti teže. Govorite o prelaznoj vladi o kojoj govori o Savez, o kojoj konstantno govori Savez za Srbiju koja bi bila sastavljena od stručnjaka. A da, to je
jedna od tačaka koja je i Savez za Srbiju, a ne samo Savez za Srbiju, nego i druge opozicione političke stranke koje nisu deo Saveza, ali su to potpisali kao što je Socijaldemokratska stranka ili Pokret slobodnih građana. Dakle, jedna od tačaka jeste i to da se mi obavezujemo da će posle pada Vučićevog režima, posle pobede na nekim normalnim, slobodnim, fer i demokratskim izborima, na ključna mesta u državu doći profesionalci, dakle neće doći lideri stranaka, već ljudi koji će u tom nekom oročenom periodu koji će trajati godinu dana ili možda više, uraditi one ključne stvari da se stvore elementarne pretpostavke za demokratsko funkcionisanje jedne države, društva i sistema, a naravno posle toga stranke mogu da promovišu svoje programe, svoje ideologije, svoje kadrove i boriti se za naklonost građana, ali to tek kad stvorimo jednu normalnu državu, jer ako se to ne uradi, bojim se da ćemo sve više nastaviti da zaostajemo za ozbiljnim svetom i za ozbiljno uređenim državama. U subotu se održao 14. po redu protest u Beogradu, međutim, mnogi smatraju da je vreme za veliki protest. Neki pominju, odnosno Siniša Kovačević je pozvao da se svi okupljeni okupe 9. maja, odnosno svi protesti oroče do 9. maja, dana pobjede, kada bi se svi našli ispred predsjedništva. Kako vi to vidite i da li je to zaista, kako mnogi najavljuju, vreme za veliki dan D? Pa, protesti su se u ova tri meseca menjali, proizilazili su neki zahtevi, potrebe, energija je jako velika. Dakle, ti ljudi su rekli dosta je i krenuli su borbu. I kao što vidite, protesti traju, opstaju, sve su masovniji, energija je na nivou kao kada su protesti krenuli i sada je zapravo ovo novi trenutak kada protesti moraju i građani koji su na protestu proizvedu nešto drugo. I osjeća se ta potreba građana širom Srbije da u jednom trenutku mi ispostavimo jasno, precizno i definisane zahteve režimu, da im damo rok da te zahteve ispune i da odredimo dan koji ćemo mi doći iz cele Srbije u Beogradu ukoliko oni te zahteve ne ispune. Dakle, da li će to slažete? Apsolutno. Da li će to biti 9. maj? To je sad stvar dogovora i ljudi u Savezu za Srbiju, ali i ljudi koji su organizatori protesta 1 od 5 miliona i građana Srbije, da odredimo koji će to biti idealan trenutak. Može biti 9. maj, može biti neki drugi dan, ali zapravo se to mora oročiti i tog dana cela Srbija mora da dođe u Beograd. Tamo, na mesto gde počinju svi problemi i odakle počinje svaka muka svakog čoveka u Srbiji, to je Andrićev venac. Pa ćemo da to blokiramo tu svi iz cele Srbije i da onda pitamo kada će taj vožd koji sedi na Andrićevom vencu se smilovati i uvažiti sve ono što njegovi građani traže nedeljama i mesecima na ulici, a traže normalnu zemlju, traže slobodu, traže pravdu, traže vladavinu zakona, traže institucije sistema. To traži danas narod od predsjednika Republike i on mora na to da odgovori. A čini mi se da, pošto do sada nije odgovorio, da će jedan od centralnih zahteva biti i njegova ostavka, raspisivanje fer i poštenih izbora na kojima ćemo svi učestvovati, ali pre toga moraju da se neke stvari dovedu u red, da se oslobode mediji, da se srede birački spiskovi i tako dalje. Dakle, apsolutno je to logičan sled da se napravi jedan centralni protest u Srbiji koji će biti podržan građanima iz cele Srbije. Svim onim obespravljenim građanima koji verujem da će smoći snage, energije i želje i volje da dođu tu. Dakle, mi nemamo autobuse, niti Savez za Srbiju, niti organizatori protesta 1 od 5 miliona. Mi nemamo sendviče, mi nemamo zaposlene u institucijama koji ćemo dati obavezu i radni nalog da dođu na protest kao što Aleksandar Vučić vodi putujući cirkus po Srbiji, ljudi koje je obespravio, ljudi koje je omalovaže, ljudi koje ponižava, trpa ih autobuse, vodi ih u Smederevo, u Kruševac, u Sremsku Mitrovicu, ovde, onde, po 100 autobusa ide da pokaže, da simulira da on i dalje ima podršku. Ajde da vidimo koliko će ti ljudi doći kad ne budeš dovodio te ljude autobusima i kad ne budete davali radnu obavezu kako javnim preduzećima, tako privatnim firmama koje ucenjujete i pretite im da ukoliko svoje radnike ne pošalju da dočekaju predsjednika da će imati problema. Dakle, ovo je diktatura.
ovo postaje jedna ozbiljna diktatura i zato je krajnji trenutak da se građani Srbije tome suprotstave, jer samo od građana zavisi koliko će neka vlast trajati. I ja im danas poručujem da ne ćute, da ne čekaju da neko drugi reši njihove probleme umjesto njih, da ne tuguju što im deca odlaze, što se preko Skype-a sa njima gledaju, nego da kažu dosta je. Hoću da živim kao normalan čovjek, hoću da mogu pristojno od svog rada da živim, da primam normalnu platu, neću da živim od 200-250 evra. Hoću da i kao druge zemlje primamo platu 500, 600, 1000 evra, 2000 evra, da živimo normalno, da možemo da odemo na letovanje, na zimovanje, da možemo da kupimo automobil, da možemo da uzmemo kredit za stan, a ne da živimo u ovom sistemu gde je dobro samo onima koji su danas na vlasti, jer su ogrezli u korupciju, jer je Srbija svake godine sve više pada na listi zemalja sa povećenom korupcijom. Evo, korupcijom. Ove godine smo pali za 10 mesta. I dalje smo na crnoj listi FATF-a kao zemlja jedina iz Evrope osumnjičena za financiranje terorizma i za pranje novca. Molim vas, po kakvoj to oni države govore? Mi postajemo zemlja koja će biti sinonim za kriminal i korupciju. E, zato je važno protestovati. Zato je važno danas reći dosta. Ovi protesti moraju uspjeti. Da li će 9. maj biti možda novi 5. oktobar? Pa to će pokazati vreme. To će pokazati vreme. Ja verujem da su dani ovom režimu odbrojani. Toga su svesni i oni. Zato su krenuli u kampanju. Zato ovako besomučno lažu po njihovim tabloidima, po medijima. Napadaju opozicione lidere. Napadaju građane Srbije. Žele da stvore lažnu sliku da oni dalje imaju nekakvu veliku podršku. Puštaju medije lažne i nameštene istraživanja. Dakle, čine sve kako bi pokušali da kroz tu medijsku manipulaciju pošalju poruku: mi smo i dalje jaki, budite uz nas, mi ćemo vam učiniti, mi ćemo vam dati plate koje obećavamo već 5 godina, mi ćemo vas zaposliti, mi ćemo pomoći seljaku, mi ćemo pomoći policajcima i vojnicima, mi ćemo pomoći, ne znam, a ne pomažu nikome. Ne pomažu porodiljima, njih su obespravili. Danas kada govorimo o padu nataliteta, danas su porodilje izložene tome da kad odu na porodiljsko bolovanje, ne mogu da dobiju više platu u punom iznosu kao što je bilo pre usvajanja ovog nakaradnog zakona koji je usvojen u Skupštini prošle godine, već dobijaju neke mrvice i ne mogu da prežive, nemaju za osnovne potrebe. I sad se nađe neko pametan kao ministar Đorđević ili, ne znam, Slavica Đukić-Dejanović i kažu: mi pomažemo natalitet, mi ćemo dati ovoliko. Kako pomažete? Svake godine nas je 100.000 manje, što zbog pada nataliteta, što zbog desetina hiljada ljudi koji odlaze širom sveta u potrazi za hlebom i za normalnim životom. Ljudi beže iz ove zemlje i to je početak i kraj svake politike i svih hvalospeva o nekakvim suficitima, o nekakvom rastu BDP-a, o nekakvim fabrikama, o nekakvim novim radnim mestima. Nema toga. Dela govore, a dela su da su ljudi gladni, da se broj siromašnih povećava, da ljudi odlaze iz Srbije. To su rezultati vladavine Aleksandra Vučića i ovog režima. Da. Ukoliko dođe do tog dana D, a to je mnogi pretpostavljaju da će to biti 9. maja, ima 2 meseca do tada, šta će Savez za Srbiju za ta 2 meseca raditi? Protesti neće stajati. Protesti idu po svom planu. Dakle, već skoro 100 gradova, ako se ja ne varam, jer se taj broj menja iz nedelje u nedelju, protestuje, ljudi su se organizovali, izlaze, Savez za Srbiju se maksimalno uključuje, druge političke stranke su se uključile, naši poznati i akademici i glumci i sportisti se polako uključuju u podršku građanima Srbije i mi ćemo do tog 9. maja ili bilo kog drugog datuma nastaviti sa tim protestima, učestvovat ćemo na njima, ne možemo stati, više stajanje nema. Staćemo onog trenutka kada Aleksandar Vučić ne bude više vodio Srbiju sa svim svojim poslušnicima i fikusima koje drži oko sebe kao izvršioce onih naloga koje im on daje. Dakle, sve dotle će trajati protesti. Građani se neće smiriti. U Srbiji se mora uvesti red. Ovo je naša zemlja. Ovo nije zemlja koju je nasledio Aleksandar Vučić. Da se sa njome igra, da je krčmi i da je rasprodaje, bogateći i svoju ekipu i sebe. Ovo je zemlja svih nas. Ona to nema pravo. To što njemu nije sveto, što je položio zakletvu na Ustavu Republike Srbije i Miroslavljevom jevanđelju kad je postao predsjednik, da će se boriti za teritorijalni integritet i očuvanje Kosova i Metohije u okvirima granice Srbije, govori o tome da mu ništa nije sveto. Ništa mu nije sveto, osim toga da se bori za sebe i za svoje
svoje podanike koje je postavio na sva ključna mesta da pune sebi džepove, a razaraju državu Srbiju, razaraju sistem ove države i ugrožavaju živote svih građana i opstanak Srbije i građana Srbije na ovim prostorima. Bili ste na čelu opštine Trstenik i kao bivši predsednik jedne opštine. Kako komentarišete to što Milutin Jeličić Jutka, predsednik opštine Brus, još uvek nije podneo ostavku? Ono što jeste uradio Savez za Srbiju jeste da je zatražio da podnese ostavku, a ukoliko ne podnese da će otići u Brus. To je jedna od akcija koje Savez za Srbiju najavio. Pa da, to je nastavak ove priče da se ovaj režim igra sa životima građana Republike Srbije. Milutin Jeličić Jutka, kao jedan nasilnik, kao jedan bahat čovjek, koji je, njemu je samo jedno od njegovih dela to što je uradio Mari Lukić. Čovjek koji je bio u zatvoru, koji je bio procesuiran, čovjek koji ima brojna zlodela, je predsjednik opštine Brus, uz podršku Srpske napredne stranke, predsjednika Vučića, kako on kaže, i taj takav čovjek... Zbog čega je bio u zatvoru? Pa imao je nekakvih problema, sumnjičen je bio za zloupotrebe tokom klizišta koje je bilo u Brusu u nekom ranijem periodu i bio je jedno vreme u zatvoru. Ja ne znam šta je epilog tog slučaja, ali je on umeđu vremenu prešao Srpsku naprednu stranku i nastavio da se bahati više nego ikada. A to bahaćenje je najbolje oličeno u tome kako je se ponašao sa ženama iz Brusa koje su ga optužile, i Marija Lukić, ali i ostale žrtve njegovog nasilja, koje je dokumentovano, i on je pod pritiskom građana Srbije, pod pritiskom javnog mnjenja, pod pritiskom onih slobodnih medija koji su se usudili da izveštavaju onome što govori Marija Lukić i što govore drugi građani Brusa, da o tome oni izveštavaju, onda je Milutin Jeličić Jutka bio pritisnut da kaže medijima da će podneti ostavku, a da je to odluka Srpske napredne stranke, pošto je on njihov član. 1. marta je Milutin Jeličić Jutka rekao medijima i poslao saopštenje da je podneo ostavku zato što to nije napad na njega, bogati, nego je to napad na predsjednika države. Možete misliti te razmere ludila koje se sada dešavaju. A danas je 12. mart, ostavke nema. 2. marta je predsjednik Republike Aleksandar Vučić rekao da će Jutka podneti ostavku, da je to odluka organa Srpske napredne stranke, da su neki bili za, da su neki bili protiv. Pazite, molim vas, kakva se tu rasprava vodi. Pa neki to za ili znači? Protiv. I danas on nije podneo ostavku. Što znači da je to igra. A u međuvremenu se pronala priča da će se učlaniti u Srpsku radikalnu stranku. Bio je na sastanku sa Vojislavom Šešeljem, koji to nije demantovao, i ne bi me čudilo da on kao član Srpske napredne stranke kaže: pa dobro, sad neću ispoštovati ono što su odlučili organi Srpske napredne stranke, ja više nisam njihov član i zato pozivam SNS. Ako zaista želi da se bori protiv nasilja, ako zaista želi da se bori za prava žena, ako zaista se toliko trude da osude svako ko napiše tweet ili izgovori bilo koju reč, ajte sada naterajte Jutku da naterajte svoje odbornike, a ima ih 29 u Skupštini Brusa, da smene Jutku, ali i na delu pokazite ono zašto se deklarativno zalažete. Ali hajde da se samo setimo redosleda, odnosno sleda događaja. Dakle, prvo je bilo najavljeno da će biti smenjen, pa je onda to je bilo gotovo, čini mi se, početkom prošle nedelje, pa smo mogli da vidimo na naslovnim stranicama nekih tabloida gde se Srpska napredna stranka gotovo i odrekla Jutke, kako je Milutin tapšao Vuku Jeremiću, i onda su ga svrstali bukvalno u vaš tabor. Da, Jutka nikad nije bio u našem taboru. Jutka je zapravo bio neko ko je taj politički lokalni trgovac koji je gledao kako će najbolje sebe da proda. Tako da je on u toj skupštini, tada kada su bili predsjednički izbori, išao u kampanje raznih kandidata, gde god se održava neki skup, eto Jutke. Da li govori Vuk Jeremić, da li govori, ne znam, tada Saša Janković, da li Aleksandar Vučić, on je svuda bio, trgujući i tražeći prostora za sebe. On se tada učlanio u Srpsku naprednu stranku, dao je javnu podršku Aleksandru Vučiću kada je kod Bratislava Gašića u njegovom prisustvu u Kruševcu s jedne strane bio Jugoslav Stajkovac iz Aleksandrovca, s druge strane je bio Milutin Jeličić Jutka, i tada su oni kao dva lokalna funkcionera, predsjednika tih opština, dali
podršku Aleksandru Vučiću, pozvali sve građane njihovih opština da se njega glasaju, tako da je on suštinski dao podršku SNS-u, jer je on njima i pripada. Zapravo, on je takav karakter i s takvim osobinama da je sličan se sličnom raduje, a bio je tačno da je bio i to baš u Trsteniku na skupu kada je govorio Vuk Jeremić. Verovatno je imao neke svoje kalkulantske stvari, pa šta možda ako izgubi Vučić, da on za svaki slučaj bude i kod nekog drugog. Ali kad tabloidi krenu da napadaju neke funkcionere Srpske napredne stranke, to je dokaz da su oni njega odrekli. Ali vi vidite da u praksi se ništa nije dogodilo sa tom ostavkom, da se on oglušio možda i na taj nalog Srpske napredne stranke i da sada traži opstanak kroz aktivizam u Srpskoj radikalnoj stranci, ali što se nas i Saveza tiče, što se tiče svih građana, što se tiče protestanata, 1 od 5 miliona, mi smo rekli da ukoliko do sutra Milutin Jeličić Jutka ne podnese ostavku, otići ćemo svi kod njega u opštinu i tražiti da tu ostavku potpiše. Mi moramo stati u zaštitu i Marije Lukić i drugih žena. U četvrtak, baš onda, kada je on najavio svoj kontra protest, možete misliti, miting podrške traži Jutka. Da, upravo sam to htjela da vas pitam. Da li vi sada ćete paralelno imati negde neku opasnu situaciju u Brusu? Gde ćemo imati pristalice, Jutkine pristalice i pristalice 1 od 5 miliona, odnosno građana koji podržavaju Mariju Lukić? Mi kao 1 od 5 miliona i Saveza Srbije ćemo otići da štitimo i borimo se za bezbednost i prava i Marije Lukić i drugih žena koje je Milutin Jeličić Jutka maltretirao i pretio i vršio nasilje nad njima i danas im se preti ubistvom. Ako ste pratili ovih dana u medijima, Marije Lukić su stizale poruke da može proći kao Oliver Ivanović. Znate šta to znači? Pa to je pretnja ubistvom, brutalna pretnja ubistvom. Šta ta žena sada može da očekuje? Otišla je u policiju, prijavila je svoj slučaj, reakcije nadležnih nema. Ona je takođe sada u Narodnoj stranci. Da li bi to bilo kao pretnju političkog ubistva? Pa ona je član Narodne stranke, ali bez obzira na to, ona je građanin Bruse, građanin Republike Srbije, bez obzira ko je iz koje političke stranke. I mi imamo obavezu kao neko ko se bavi javnim poslovnim politikom da zaštitimo svakog građanina u Srbiji. To ne bih mogao to da definišem kao političku pretnju. Ovo je njena lična borba. Mi smo tu bili da njoj damo podršku u svakom trenutku. I Narodna stranka, i sve druge stranke Saveza za Srbiju, i Pokret 1 od odnosno organizacije 1 od 5 miliona, svi smo bili tu da se solidarišemo sa njom i da joj pružimo punu podršku i pomognemo onoliko koliko možemo u ovom nakaradnom sistemu. I ja im sada kažem i Mariji Lukić i svim drugim Marijama Lukiću u Srbiji da neće biti same. Da svako ko na svojoj koži bude osetio ovo što je osetila ona, da kaže to jasno i glasno i da ne treba se boji. Staćemo iza svih njih i borit ćemo se protiv toga da ljudi mogu da žive normalno i da slobodno govore u svojoj zemlji. Ovo je zemlja svih nas, ponovo govorimo o tome. Nema niko pravo da maltretira nekog drugog. To što ne postoji vladavina prava u ovom trenutku, izborit ćemo se da postoji, a izborit ćemo se i sa Jutkom, i sa Simonovićem, i sa stotinama njih koji danas vršljaju po Srbiji kako na republičkom nivou, tako i na lokalnom nivou. Da li mislite da slučajevi poput Simonovića i Milutina Jeličića i Jutke nisu usamljeni? Sami ste, kao što sam rekla, bili predsjednik opštine. No nisu usamljeni. Kakvi usamljeni? Pa vi ne možete da shvatite sa kakvim se problemima danas građani na lokalu suočavaju. Pa ljudi koji protestuju bivaju izvrgnuti ruglu. Njihove fotografije se skidaju iz društvenih mreža, onda se ucenjuju da ne izlaze na proteste, pretim se otkazom. Ako neko ima neku firmu, pretimo se inspekcijama. Dakle, to sve rade ti lokalni, bahati funkcioneri, botovi koji su plaćeni. Vi imate, pa ja mogu da vam kažem na mom primjeru Trstenika, ja tamo živim, vi imate čitavu jednu plejadu nekakvih botova koji su zaposleni po opštini, po komunalnim preduzećima, čiji je zadatak da na društvenim mrežama napadaju opoziciju, da napadaju građane, da prete, da jednostavno plaćeni su da sprovode kampanju Srpske napredne stranke i neće to trajati dugo. Sve mi njih znamo. I toga treba da budu svesni. I građani jako dobro znaju. Svakog od tih koji ih je zvao, pretio na bilo koji način, širom Srbije, i svi ti bahati funkcioneri treba danas da stave prst na čelo. Da danas misle šta će se dešavati sutra. I ja ih pozivam. Mnogi od njih su
tu, ne zato što oni to žele, nego zato što je to neko od njih tražio, što zbog egzistencije, ucjene i pritisaka moraju to da rade. Neka dobro razmisli šta rade. Ovo ne može trajati doveka. Kraj se bliži. Nemoj da nanose zlo svojim komšijama, svojim sugrađanima, svojim rođacima i svojim prijateljima. Jer sve dođe i prođe, ali dela ostaju zabeležena svakog od nas pojedinačno. Ali samo jednu stvar smo zaboravili, govoreći o Mariji Lukić i pretnji koje su joj upućene. Kako vidite to što je onaj čovjek koji je uputio pretnje na društvenim mrežama, na Twitteru, ukoliko se ne varam, je povukao, izvinio se i rekao je da ne misli tako, a da je razlog naveo to što puno radi i to je sada, je li, nikom ništa? Ma, to su igre. Neko je verovatno njemu sugerisao da on to uradi. Marija Lukić je podnela prijevu u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ja sam danas u Skupštini Srbije postavio pitanje ministru Nebojši Stefanoviću, dokle se stiglo sa tom istragom i šta oni preduzimaju s obzirom na to da imamo pretnju ubistvom Marije Lukić. I nadležne institucije moraju da reaguju, moraju da zaštite tu ženu. Tu nema nikakve dileme. E, taj što je sada se setio da posle se izvinjava, bojim se da to izvinjenje je nešto slično kao i utka što je podno ostavku, kada je posle svega pod nekakvim pritiskom, jel te, formalno podno ostavku u medijima, nje suštinski zvanično u institucijama nema. U pisarnici Brusa nema njegove ostavke, tako da i tih 29 odbornika u Brusu ne može da razmatra ostavci koje nema. I zato ćemo mi otići u četvrtak tamo i tražiti tu ostavku od Milutina Jeličića Jutke, za koju je rekao da će podneti. A i tražimo, naravno, od Srpske napredne stranke, čiji je on član. Mnogo vam hvala što ste gostovali u emisiji Uz jutarnjom kafu. Stigli smo do samog kraja. Poštovani gledaoci, ovo je bio, čuli ste, Miroljub Aleksića, potpredsjednika Narod. Miroslav. Izvinjavam se, Miroslav Aleksić, potpredsjednika Narodne stranke i narodnog poslanika. Mi se vidimo i sutra u 10 sati. Ostanite uz nas.